Dobro jutro, dobar dan, novi dan. Danas ste dobrodošli u naš novi video, a mi ćemo 24 sata raditi u poslastičarnici. Jako vam se svidao prethodni video, nadam se da će ovaj, zato ga obavezno lajkujte, a gledajte gdje smo sada došli. Zove se konditoraj. A sad ćemo najozbiljnije dobiti uniforme. Morate da služimo goste, radimo u kuhinji, radimo za kafu. Neće da što spadne, verujte mi. Može pa prisvačaj se za posao. Vidite kako su lepe. Možete da ih zapratite i na Instagramu i na Facebooku. Wow, wow, wow. Idemo naš prvi radni dan u poslastičarnici. Lajkujte video i obavezno dođite ovdje. Zdravo, evo ovo je naša katastarica Natalija. Zdravo mi je. I sad ću da vam kažu šta ćemo da radimo. Ovo je prvi put da mi ovako nešto radimo. Sad da vam poslužimo u goste. Mi ćemo uzimamo vrenje i dobre. Evo imate tamo dva dečka, možete mi izgledati. Ajde, duže lepo. Ne, sramo. Zanimljivo, majke mi moje, mogla bih ovo da radim, ja volim. Ajde sada jedemo neki kolači, samo da vam pokaže kako je lijepi kolači. Ne treba jednu cedevitu, spremim zelenu. Znači imamo cedevitu, čašu. I treba, tražila je došće se ljubičaste cedevice, da je sad napunimo ovdje. Znaš ti kako se pravi cedevita? Da puni vodu, tako bi rečeno. I zatačimo ovu na ovu cevčicu. Ovu stojim pored. Plaša se da nosi toliko dugo lakše ovako. A mogu da ti da dajem ako hoćeš, ja ću nutriti napolje. Hvala! Kaži hvala! Kako sam dobar kamer, jel da? Da ću ovo reći, laj kako mislite da sam dobar kamer. Jel imate isto da rastavnice se jedu k stavu? Ajde, i ovo vam treba. Dobre ću. Ja ovo moram da pišem. Tu mi kao složi to i na mjese stolice. Dobro! Odlično! Ovo je EPP, ekonomsko-propagandski program. Dobrodošli! Danas ćemo vam predstaviti jednu od najpopularnijih igrica, YouTubers War. Ovako možete staviti svoju lokaciju, kupiti teritoriju i upgradeovati je. Igrajte i budite najbolji. Naravno, priključite se našem Discord serveru gdje stalno možete komunicirati sa nama. Link u opisu. Također, obavezno poručite svoju porodicu majicu na sajtu www.anđelanađa.com, crna ili bijela boja, SML veličine. Obavezno, like i subscribe i hvala na pažnji. Doviđenja! Ja imam još puno posla, moram da stavim kesu. Ne, ne treba kesu. Dobro, ne treba kesu, ali ovdje moram stavim sladoled. Vidimo se, jer sve sam pravila.
Slatko. Slatko je slatko, da. Bravo. Ovako, da. Mamo mi se prevrnuo. Ne, odlično. Bravo. Ja, hvala ti, lepotice, što ja kažeš da sam dobro radila. Ovo čokoladu. Da, malo ovako prošaraš. Odlično. Tu. I onda nosim. Jel ona zna to? Dobar dan. Kante ispod su super. Što da baciš u banku? I ovo. Slobodno da nosi zeta. Važi, uzmi papir. Ovamo, ja mislim da je to... Ja mislim da je ovo. To, tu. Dobro. Sad ćemo to ovdje da stavimo. Jel im tu ima neki red? Slobodno to bilo. Može. Ču da poneseš, šta ćemo tebi da damo? Ove kašičice da mi nosiš, molim te. Ajde. Pa ako propadne YouTube, ako ne lajkuje, ti hoću ovako da... Donala ti je kašičica, Anđela. Smatram ove kolačiće od malo prije. Da li vi mislite da ja smijem da ukradem jedan kolačić? Kao jednu vanijelicu. Pa ide, probaj. Anđela. Anđela, dobit ćeš otkaz, jedeš na poslu. Znači, dobijem otkaz da ti jedem na poslu. Nećeš. Samo neki laži pojedem. Anđela. I ja. Evo je šefica iza, Anđela. Anđela, ti žvačeš. Mara sam da te mi jako. Nije mi veze. Pa prašteno ti je prvi put. Zdobaš. Gledaj, ja pogrešnom rukom. Nigde nema da staviš veće da sviđa. Nigde nema da staviš veće da sviđa. Nigde se upači da ispadne. Nigde se upači da ispadne. Neće staviti. Ljudi, moram samo da vam pokažem koliko prelepe torte ovdje ima. Prelepa. Vidite, ja kažem samo ovdje torte da naručite, vidi kako je prelepa. Najlepši deo. Sad si na pauzi. Ja sam na pauzi. Mnogo lepo. Vidi ovo. Vidi ih. Znači, zaboravila si čašu vode. Evo, sad mora sama. Pokaši meze.
Si čuo ovo? Ljudi, to bi bilo to. Ovo proveli smo bukvalno ceo dan ovdje, bilo nam je jako zanimljivo. Obavezno posjetite konditor Raj, nalazi se ovdje u Čikošu u Požarevcu. Mnogo lijepa poslastičarnica, ne samo što smo radili ovdje, nego stvarno imaju prelepe kolače. Mislim da i torte mogu da se naručuju ovdje, tako da obavezno dođite. Hvala njima što su nam dozvolili da ovdje snimamo. I naravno, lajkujte ovaj video ako želite još ovakvih videa i pišite koje još delatnosti, radnje, poslove možemo da radimo. A mi vas ljubimo puno, lajkujte i subscribe-ite se na naš kanal. Ćao!